svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Evo mene, posle male pauze. Kako ste vi? Nadam se da ste dobro. Kako preživljavate ove vrućine? Kod nas je katastrofa. Opet su krenule ove jake vrućine. Ali dobro. Danas prelistabamo katalog. Prelistabamo Lidl katalog. Inače, ja sam tek sad videla da katalog važi do nedelje 11. što je bilo danas. Međutim, eto, nema veze, u suštini tu smo da ćaskamo, komentarišemo, pričamo i družimo se. Manje više katalog. Lidl stalno ima neke akcije. Polako da krenemo. Inače, muž je bio do Lidla. Kupio je neke sitnice i rekla sam mu da mi donese katalog. Međutim, nisam videla da važi do danas. Ali eto, nadam se da mi nećete zameriti. Ono što mene, naravno, kao i svaku ženu, uvek najviše zanima, jeste hemija. Persil, naravno, jako volim. Dobri su ovi, dobar je tečni deterđent. Lubenice, lubenice, ja ne znam šta se meni desilo. Toliko sam jela lubenice u jednom periodu da mi je samo odjednom, ne znam, prestalo je i prestao mi taj hajp oko lubenice i sad uopšte nisam uzimala sigurno neko vreme. Ups. Da vidimo šta ovdje ima. Ovo je 1+1 gratis. 1+1, 1+1. Da, evo odavde šta sam uzela. Ovo sam rekla mužu da mi donese. Ovo je jako dobra akcija. Ove kese za smeće su meni odlične. Za drakon su i imaju miris limuna. I stvarno mirišu baš lepo. I sada po ceni jednih dobijete 2 komada. Znači 64 dinara vam dođe jedna. A inače su ovako, evo, 129,99. Tako da ovo je baš super akcija. Evo je ovaj dezodorans. Ko to voli, ko koristi ove straight, dobijete 2 za 299, što je super. I ovo je stvarno ledi. 2 za 399. Meso. Pa ne znam šta da kažem. Moj muž voli meso iz Lidla, a meni je onako, ne znam, podeljene su me mišljenje što se toga tiče. Poći
znam da nije dobro, znam da nije zdravo, ali to je jače od mene, znači ja mogu i da ne jedem danas, mogu i ne znam šta god, ali bez slatkiša ne mogu. Tako da, ove čokoladice su mi super, evo bila je sad akcija, sa ovom Live Plus aplikacijom 83,99. Dve stvari koje ja mnogo volim su kafa i slatkiši. I naravno hemija, kao i svaka žena. Ajmo što smo imali. Umekšivači 4 litra, 449 dinara, mislim da to ok cena. Pišite mi u komentarima kakva su vaše iskustva sa ovim šamponima. Ja sam stvarno prijatno iznenađena što se tiče ovih šampona. Na nikakve očekivanja od tih šampona, stvarno 119 dinara, mislim, za taj novac, evo nemate ni kukusa, to je gel za tuširanje da uzmete. Međutim, čula sam dosta pozitivnih komentara i tada sam odlučila da probam, ne znam, bio je neki narančast, u narančastom pakovanju i to bi trebalo da bude kopija nekog L'Orealovog, ako se ja dobro sećam. Nekog L'Orealovog šampona. I znam da kada sam tad probala i bio je isto tako 100 i nešto dinara, bukvalno manje ispod 200 dinara. I znam da sam se oduševila tim šamponom, stvarno je bio, pa ne okej, nego dobar, znači tako lepo mi je prao kosu. Tako da ono, što se mene tiče, imate preporuke, ne znam kakvi su ostali, ali što se mene tiče, stvarno imam pozitivno mišljenje. Pišite mi baš u komentarima ako ste probali još neki i pišite mi preporuku koji bih mogla sljedeći da probam. Pinjur 519. Pinjur ne volim, ali volim Ajvar. Kolači. Bio kokosovo ulje 239 dinara za 200 ml. 239 dinara za 200 ml. Ovo je, mislim da je ok cena za kokosovo ulje, inače lepo je, mislim dobro je kokosovo ulje. Ja sam koristila za kokosovo ulje u periodu. Mango napitak, jogurt napitak sa ukusom ananasa, kokosa i manga. Ovo deluje ukusno. Lidl prečas. Ja, ljudi, ne mogu da verujem da još malo i stiže nam jesen. Moje omiljeno godišnje doba, meni je jesen omiljeno godišnje doba, tad imaju rođendan, tako da jesen obožavam, to mi je omiljeno godišnje
jednostavno brisanje cjelokupnog sadržaja prikazan pritiskom na dugme. 599 dinara. Mislim da je to stvarno dobra stvar. Ove lampice su mi jako lepe. LED stone lampe 1599. U ovo se već ne razumem nikako, tako da možemo samo da pređemo preko toga. Ariel kapsule 1999 dinara. I ova garderoba izgleda po mom mišljenju stvarno nije loša i stvarno smatram da ono za svaki dan bukvalno majica Helenke ili tako nešto, mislim da stvarno nije loše za svaki dan. Mislim još kad vidite cenu, a mislim da je dosta kvalitetnije nego da kupite, ne znam, pa reći ću u Seiseju ili možda čak tako nekim radnjama kod Kineza, na primjer. Mislim da je mnogo bolji kvalitet, a stvarno nije loše. Jedino šta mene stvarno mnogo nervira kod njih, zato što ljudi stvarno nabacaju onu garderobu i to me baš izluđuje. Mislim, to nije njihova krivica, nego jednostavno je to. Baš mi je lepa lampa. LED stone lampa 1199 dinara. O to mi je baš lepo. A ova mi je možda još lepša ovako. Tu ova velika tuka 1999. Evo peškirići, baš lepi. Dimenzije 30x40, 2 komada dobijete za 249 dinara. Ovo je super